Govori o opaske za zube. Ja si perem svako veće zube, zato imam. Više priča nego pjesma. Ajde. Pastu. Dobro. To nije za moju generaciju. Kad ti gledaš u nju ti je tehnoplast, da. A to su špageti. Pa baš ih nerado jedem, ali jedem. Cila kasta svakog dana. Pasta italijana. Žika rebe spitka umak polonjeze prika. Je sigurno. Nije čak ni vulgarno. Kote slavke fanta, motor je teška kanta. Dalmatino lero, guba toleranca zero. Svaki potez je leđero. A to je još uvijek o zubima. Stalo na pivi i unuku. Anekdote kad pričam svi u ulici umuknu. Bale držinu konduktu. Kako iz Splita teško da u ulici umuknu. Sa svakim sam urokom, pet je skapja kanapu, pasta Zara je prima. Nešto mi ovo mi ne paše. Kakolina, refleksno se zajeben, svaki motiv je mina. Sviđa mi se, nije to teški rek, meni bi to bilo dobro. Čičolina, roba je čičolina, 30.000 lira, raj tu je program, Giuliano kad svira. Ne bi ja to. Giuliano, Jozo, prezenta. Jo, kak je lepa gospodičnica. Italiana. Pa da se sluša, lijepo. Jo, vidim, to je dobar svirač. Jo, je i kompozitor i sve, jo. Nije to. Neko je čudna gitari koju nisam nikad vidla. Znači, on će pjeva. Nije to neki baš teški rep. To je za moga unuka. On bi to super, jel'o repa? I, ja sam slušala puno repanja, a međutim, ova mi baš